Ovo je grehota i sramota. Pa jeste. Da mi Krupac, izvor, dva izvora imamo. I da mi nemamo vodu, a svi ostali imaju vodu. I će pričamo za bunari, za koja pričamo za bunari? Pa nema ni bunari. Nema. Moj bunar je 23 metra, još kada i presušilo. Znači treba ima... A nema, i dole nema vodu. Ja imam 230 ovce. Bravo. E, uveče skoda ih napojim. Kaži mi, evo, odgovori ti meni. Ne, ja, Zoran treba odgovoriti. Zoran, tako. Pa gde je Zoran? Optinska... Gradonačelnik, zove ti gleda. Tako je, tako je. Pa će ga zovemo. Zovite. Sigurno ima neki hitan poziv. Nemoj ja da vas suče. Pa ne znam, on će dođe... On će dođe u novembra. Najnovatnije. Ima je sve jasno. Znaju oni šta treba. Znači, ili nove pumpe i... Da, Zoki, pumpe su dobre, nego. Nisu dobre, garantovano ništa. Vi šta kažete? Pa šta da kažem? Isto sve. Kako se kuva, kako se pere? Kako mučimo se... muke, zvala sam u vodovod, oni mi spuste slušalicu, gospodjo, strpite se dokle padne kiša, dokle se zahladi, kaže da ne polevaju, da ne bašte ne sadimo, u dvorište niko baštu ne nasadi. Mali, piješ li vodu? Imaš li vodu? U flašici. U flašici. Dobro. Ajde s vama da završim. Šta je definitivno vaš stav? Pa da se reši ovaj problem. Problem da se reši sa svodu. Znači vodovod da reši. Opština, vodovod, koje je već. Znači da se reši. Da se reši taj problem. Selo treba da se angažuje svi što plaćaju vodu, da ne plaćaju. Kraj. Kao u Gradešnicu. 200 dinara od kuću i to je to. Molim. Mi dajemo meni vodu da pola pilot pije, a mi plaćamo 70 dinara kuna. Nema da plaćamo. Ajde mesečno po 4-5 hiljade plaćamo. Da, plaćate, ali tako sve. Da, sve dažbine plaćate. Sve. Redovno i to dolaze opomene, preventivno dolaze opomene i koje redovno plaćaju, da plaćaju. Nema više plaćanja. Kraj, znači nema da plaćamo vodu. Nema da plaćamo, znači ili će platimo u tovarevač. Hvala Bogu, imam golem traktor, čim će od kutuči, izvadimo i ćao. I da vidimo ko će se desiti. Pa će ga zovnemo i predsjednika nek dođe. Koga? Predsjednik opštine, gradonačelnik. Neka dođe da vidi uveče u pola osam, u pola devet. A da se dodije da balira jedno sto male i kada ga srbi malo da dođe ko se da vidi ko izgleda kada nema vodu. Sramota. Dobro ljudi. Mi smo kući 12 člana. Pa čekaj, mili kao Šojkić, čekajmo kupatelj. Na red. Koliko je, kad skupite sve, koliko vi ovde što nemate vodu u odnosu na ovo dole? Pa nema, polovina nemate vodu. Polovina, 50% nema. Pa nema i više. U start, pa više, u start 50%. Ma dve trećine nema. Dve trećine nemaju, jedna trećina ima, jer više je na... I prestali su da se javljaju u vodovod, znači više se ne javljaju ni na jedan broj. Naučili su nas, stavili su nas na crnu listu. Ja verujem da direktor hoće da reši problem, je sad. Negiraju problem, oni negiraju problem. Kažu da problema nema. Kažu da nema problema, pisali su kako recimo... Navodnjavaju se baš. Neracionalno trošimo vodu i ulice peremo. Pa koji će da peru ulice, bre, na ovu vrućinu te peremo ulice, mi nemamo da pijemo vodu. Prvo Krupac je na tvrd kamik, koji će gde bašte da poliva, be. Ovo ne je Poljska Ždana ili tamo, kude je meko, ovo kamik, rudina. Zato smo i prvi vodu uveli, naši roditelji, 71. godine. Ni Pirot ne imali vodu, mi smo imali vodu, be. Kopano ručno. Imali ste izvor. Pa izvor, ali to je kopano svesma sa spijuci, be, povedena voda, be. I malo voda, sa nema. Kopano si na prvi vodovodni, je ti? 71. godine. Svaka čast, poštujem. Pa tako je, to su stari ljudi odradili.